Božo moja, daj mili cvete, kosa sedi, a godine lete. Imam je, ako mi ispala, ja uzem. Samo idem za ljudima, gledam šta će da mi ispada. Samo kod nas. Prvo s tobom. Da. Sa finala. Selfie. Ide za tobom po kući da ti govori kako si toliko papira potrošio. Ovo je tipa, ovo je limonada, ovo nije mandarina. Ne znam koliko mandarina ako tvrda. Nemoj se kupiti. Hrana je skupa. Gledničiš.